NPC je sad Ja jedno kažem trenutno... ultima za Džidur. NPC je sad trenutno Dobro, to je fora. main reč koju svi koriste, ne znam ni zašto to je jedno koriste. trenutno fora i Slažem Baki se. su pisali je Baka NPC. A svima pišu NPC. Buraz, ja vidim neko reaguje na neki klip, ono žena hoda kolica, drži dete i ono NPC. Šta bre NPC, budalo Baka radio žena. klip s onim detetom za Glovo, dao nekoj ženi iPhone, kao dostavljaš Glova. Dobro. I neka njena sestra drži bebu, fazil ili ona, ta neka žena koja daje iPhone drži bebu i kažu u komentarima beba NPC. Misliš, ne Šta razumem. to znači? A dobro, beba jeste non-playback. Ona je Ne, još... današnji slang je mogu čudan. Ne, ali niko ne razmišlja o tom pravcu. Sve su napisali da troju, razumeš, što je problem. Beba NPC, brate. A beba je realno NPC. A dobro, ali brate... Realno jeste. Non-playable character. Šta može s bebom, brate? Ne, iz nekog ugla je ovo tačno. Toxic, buraz. Ne. Ovo je tačno, kao neka... Usralo ih je da je tačno. Tako, ali pojente što oni nisu htjeli da postignu. Da vidiš najluđeg DJ-a na Ibici. Ne. Brate, čekaj, kakav je slang Beba danas? je jedini NPC for real. Slušaj, kakav je slang danas? Ubacuju radno glupe stvari, gaming stvari. Slušaj, Guh, dobro, Guh je stvarno NPC, ali ga volimo. Znaš što je radio Guh? Guh je banovao u chatu da ne mogu da mu pišu NPC. NPC reč, da. Znaš kako stilo od Guh, hoće kurac burazirov, volimo te, ali brate, Brate, još bolje ti pišu NPC, to ti šalje dalje. Disengagement. Disengagement, brate. Nek Slušaj. pišu 10.000 puta NPC.